zavisnika ima i u populaciji žena. Mi, nažalost, nemamo uslove, imali bi želju da probamo da otvorimo žensku kuću, nemamo uslove. Taj požar nas je dosta unazadio. Sljedeća naša ideja da nije bilo požara je bilo jedno probno formiranje ženske kuće. Je li ima žena koji su zavisnici? Ima dosta žena. Je li kod njih ide teže izlečenje ili... Pa vidite, mi smo kratko nešto u Crnoj Reci imali, 3-4, možda, sve da se sabere možda 8. U različitim periodima, u kratkom periodu. Da. Ali u različitim periodima. Žene, dosta teže sa njima ide. Puno je teže, po meni, iz jednog prostog razloga, zato što, ponavljam se, jedno biće koje je predodređeno da bude majka. Jedno biće koje je, da kažem, uz malo nekog truda iznese trudnoću i dugo meseci sve resurse ima da tu bebu doji i prenese joj sve tim dodirom, dojenjem, negom na to dete, ipak kada doživi taj moralni pad, jedno takvo biće, koje je, iskreno vam kažem, po meni mnogo jače od bilo kojeg muškarca. Kad doživi jedan takav moralan pad, onda se teško to rešava. Ne kažem da je nerešivo, ali mnogo teško. Da, a muškarci su, na primjer, skloni su krađi, da prevari ovako onako. Žene drugačije. Da li žena se tad pusti u prostituciju da bi zaradila za heroin? Da li je to neki njen izvor zarade, ili ona teško da će ukrasti, da će moći nešto da otmi i da pobegne? Pa koristi se žena sigurno i za neke krađe, koristi se i za uvođenje u prostituciju, ili veza sama sa nekim koji to i prodaje, ili veza sa nekim koji će da je omogući da to konzumira, a da ne koristi novac za to, nego je to prosto u veze sa takvim čovekom, koji opet možda i tu njenu slabost na neki način iskorištava i tako dalje. Da. Ali to je taj moralni pad, kažem vam, koji se ipak od bića, kažem vam, koji produžava našu rasu, koje je savršenstvo onoga što je Bog mogao stvoriti. Zamislite vi da neko se porodi tog momenta, znači ne odlazi u prodavnicu, nego može i da hrani to svoje dete. Na kraju krajeva i kroz istoriju hrišćanstva videli smo ko je ostao uz Hrista do zadnjeg momenta, to su bile žene, koje imamo one mudre i devojke koje nisu ispale mudre, poneli dovoljno ulja za te svoje lampe, figurativno. Imamo presvetu Bogorodicu kao savršen primer svega i mnoge svetiteljke kao savršen primer svog tog dobra ženskog. To nekako kada padne, teško je se iščupati iz toga. A rekli ste da su žene veći povratnici nego muškarci. Da. Pa kažem, ponekad, nažalost, to što je, opet ponavljam se, najlepše od onoga što je Bog mogao stvoriti, lako dođe do toga. Ili je, nažalost, ulazak u te tamne vilajete prostitucije, ili su veze sa momcima koji to rade, ili su, kažem vam, interesne veze, pa tu je uz njega, on da ne mora ona juriti za novcem. Da, postoji neki centar poput vašeg za žene, ili kako se one leče? Ima dobro organizovana zajednica u okviru centra Zemlja živih, imaju ja mislim da Reto centar u Resniku ima žensko odeljenje, ima još po Srbiji tih odeljenja ženskih. Mi stvarno zaista, ne zbog nikakve druge, nego požar nas je sprečio u tome da nije bilo požara, to što smo planirali bilo otvaranje ženske kuće. Cela kuća je izgorela. Cijela kuća? Cela kuća je izgorela u tom požaru. Kompletno, znači to gde su boravili ljudi, sve je izgorelo. Momci koji su hteli da ostanu, pojedini morali da ostanu, jer nisu imali izbor. Jedno vreme su živjeli u otežanim uslovima, prvo kod jednog komšije koji nam je otvorio svoja vrata i hvala mu na tome. Svaka mu čast. Prvi komšija naš, tu su bili jedno izvesno vreme kod njega, dok se nisu ovamo malo stvorili uslovi da se ponovo počne živjeti. U stvari živjeli su u jednoj trpezariji. I onda polako, kuću smo već posle nekih
8-9 meseci počeli da useljavamo, a završili smo je komplet, sve, znači komplet da bude, što se kaže, i fasada i sve to okolo, naokolo završeno, bilo nam je potrebno 2 godine. A su instalacije bile ili... Sve potpuno. Sve izgoralo. Znači, pao je malter sa zidova, kompletan inventar, kreveti, garderoba tih momaka, sve izgoralo. Požar je bio... Kako ste prihvatili, kako ste reagovali na to da vidite da vam... Da je pada nešto što ste gradili i vi i drugi? Prvo, požar je svojim očima gledao vlasnik kuće, čija je to očevina. To je znoj ljudi koji je selio po Švajcarskoj i inostranstvu da bi se to sagradilo. Gledajući njega kako guta knedle, ali zaista to sve muški podnosi, to je meni dalo snagu da ja to muški podnesem. I kada je to već, nema to potrebe više, vatrogasci su ljudi brzo došli, ali nisu imali ništa da rade tu. Prvo, Bogu hvala da niko nije stradao. On je samo nas, mi smo seli u trpezariju i samo onako sa suzama u očima je rekao nemojte me ostaviti na cedilu. I mi smo rekli da se to neće desiti i to smo ispoštovali. Uvek može bolje. Možda je to moglo još bolje da se ispoštuje. Ali kad sam njega video kako podnosi da mu gori očevina, da mu gori dedovina, da je se rodio, da je podizao on svoju porodicu, meni je to dalo snagu. I ono što me najviše ohrabrilo, a to je moment u kojem on nije nikako možda u sebi, i što potpuno opravdavam, ali nije imao nikakav bes neki veliki na nas, nije nas kudio, nego je gledao kao praktičan čovek, izuzetno inteligentan, praktičan i pošten čovek, tamo iz Rađevine, samo je gledao praktično kako da se to u nastavku reši. I Bog je to rešio. Kao što i zida, tako i ruši, kao što i ruši, tako i zida. I to je se rešilo, izgradilo i Bogu hvala privelo svrsi i puni se to nekim svojim, nažalost, da Bog da ne postoji ni jedan centar. Ili da se malo opametimo, da se krene, da se razgovara sa nama koji to vodimo, da vidi država kako može da se pomogne i da ih se otvori barem u Srbiji još par stotina. Barem par stotina. A šta mislite, da bi bili puni svi ti? Puni. Toliko postoji zavisnika uopšte? Ogroman broj. Vi ste, na početku sam pomenuo da ste vi otvorili udruženje, Preobraženje se zove i to će biti sve vreme dok bude emisija, to će ići ispod da ljudi mogu da se obrate vama i na Instagramu i ima sajt i tu mogu da nađe kontakt, telefon i ostalo. Kako ste došli na ideju da otvorite to? Pa posle toga što kad smo otišli iz Crne reke, da smo funkcionisali kao nešto što je eparhija oformila, mi smo bili negde u nekom, ni na nebu ni na zemlji. Jedini način da legalno, normalno funkcionišemo je bilo otvaranje udruženja građana. I onda smo ga 2017. U septembru, pošto smo svi sa tom, iskreno da vam kažem, papirologijom kilavi, trebalo nam je neko vreme da mi to prikupimo, da se to, i onda smo ga u oktobru 2017. zvanično i otvorili. I ono kao Preobraženje funkcioniše, ali rad nismo prekidali ni jednog dana. Znači od 2009. kad smo prešli u Crnu reku do danas nismo ni jedan dan prekinuli rad. Nikad je bio požar, nikad je bila seoba. Mi smo u momentu seobe već imali ljude koji su se prijavili za prijem u to selo Dvorska, u taj objekat. Da, koliko je, na primjer, vama izazov to što vi kao lečeni zavisnik sada lečite i pomažete i... Je li vam to i dalje kroz drugima objašnjavate nekako kao i sebi napomenjate? Pa da vam kažem, izazov je u svakom slučaju, mislim, ali ne neki izazov u nekim osvajanjem nekih novih sad tu. Svaki čovjek ponaosob je nešto novo, ali vrlo su slične tu problematike. Karakteri vrlo slični, posljedice zloupotrebe slične i tako dalje. Svakako da, ne bih to nazvao nekako izazovom, ali svakako ogromna količina optimizma i potpune vere da je to moguće, da problem da se čovek isceli postoji. Meni je to, recimo, eto, nešto što me gura. I svakodnevni kontakti sa ljudima koji od onih
Ja ih znam kakvi su bili kad sam došao, oni neki čak i mene znaju kakav sam ja bio kad sam došao. To nam je motiv da funkcionišemo dalje. I mnoge lepe stvari koje se tu dešavaju.